mesta. Nadam se da neće biti povreda, onih zimskih, ni na skijanju, ni na klizanju. Kako ovog jutra izgleda klizalište na Trgu Republike, proveravamo sad. 700 sati beogradske zime i prošlo je onoliko toga, ali tek nas čekaju različiti događaji, o njima naša Tanja. Jeste, Jovana. Na klizalište nismo baš uspeli da uđemo zbog toga što se otvara tek od 10 sati, a i nemamo klizaljke, ali evo mi smo ovde pored klizališta. Sa nama je Olga Baletić iz CBF-a koja će nam objasniti, osim ovo klizalište, šta sve beogradska zima ove godine podrazumeva i šta je sve pripremila. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, pozdrav vama i gledaocima Studija B. Svega želim da vam poželim sreću novu godinu i sve najlepše 2020. godine. Grad Beograd i CBF zaista su se ove godine potrudili da za sve beograđane i posetioce grada pripreme jedan veoma bogat kulturni program. Kao što znamo, doček je iza nas, 60.000 posetilaca ispred Doma Narodne skupštine, jedno spektakularno veče, ali eto, idemo dalje. Svakako da ovi zimski period treba da donese pre svega deci Beograda i svima onima koji dođu jedan zanimljiv sadržaj i prosto da ga provedu na jedan adekvatan način. Kao što ste rekli, klizalište je otvoreno 10 časova do 10 uveče. Eto, u subotu nas očekuje na klizalištu koncert i u grupe, u nedelju predstava. Eto, želimo da pozovemo sve one koji za vikend vole da se klizaju, da dođu i da odslušaju ovaj koncert ili eventualno predstavu. Svakako treba spomenuti i bioskopske matine u Kombank dvorani. Svi oni koji žele da pogledaju neki od bogat repertoar Kombanka za ovu godinu, repertoar koji je pre svega namenjen deci, mogu to učiniti do 15. februara. Ja bih volela da spomenem da se 4. januara otvara i se oce kod hrama Svetog Save. 4. prvog očekuje nas otvaranje. Se oce kod hrama Svetog Save otvorit će njegova svetost patrijarh srpski Irinej i eto tog dana i bogat program. Svi oni koji dođu moći će da prisustuju koncertu policijskog reprezentativnog policijskog orkestra kao i orkestra Garde Srbije. Uveče je koncert Sanje Ilić i Balkanike. Dakle, jedan veoma, veoma bogat program nas očekuje. Tako da, eto, bogat sadržaj. Pozivamo sve one koji su u Beogradu ili naše sugrađane da dođu i da posete neko od ovih lepih manifestacija. Beogradska zima kao manifestacija do kada traje? Beogradska zima ove godine traje do 15. februara. Svi znamo da nam je raspust sada dečiji podeljen faktički u dva dela. Prvi deo, eto, sad oko nove godine, drugi deo od 1. do 15. februara. Tako da, eto, kako bi naši deci obezbedili, ukoliko provede svoj raspust u Beogradu, jedan zanimljiv sadržaj, Beogradska zima ove godine do 15. februara. Mnogo turista primetili smo svi koji smo šetali ulicama. Koliko je ovo sve značajno i da dođe što veći broj turista? Pa svakako da je značajno. Beograd je grad koji živi od turizma. Svi znamo da smo protekle godine ostvarili 800 miliona eura prihod od ove privredne delatnosti. Ove godine nas očekuje zaista možda i rekord, ali ajde da sačekamo novu godinu. Do novembra je zabeleženo 2 miliona i 300.000 noćenja i kako domaćih, tako i stranih turista, 8% rasta. Imajući u vidu da smo i protekle godine obeležili rast, mi očekujemo da ćemo zaista ostvariti rekord kada je turizam u pitanju. Svi smo svesni nekako da je veoma bitno pre svega da privučemo ne samo domaći nego i strane turiste, imajući u vidu da devizni prihod veoma značajno doprinosi u budžetu samog grada i da nam negde daje mogućnost da dalje radimo, da napredujemo i da privučemo još veći broj turista. Hvala vam puno. Hvala vama. Evo, Jovana, čuli smo šta nas sve očekuje, sve vas koji ste u Beogradu, sve turiste, sve goste koji su došli, brojne manifestacije koje će biti zabavne, zanimljive, a kao što ste čuli, veliki broj turista ove godine, čak, kako kažu, najviše ih ima do sada. I sigurno sam svi vi koji ste prošetali prethodnih dana kroz grad, doduše uglavnom onim popodnevnim časovima, pošto ovako rano još nema nikog na ulicama, ali u tim nekim popodnevnim časovima može se čuti mnogo stranih jezika oko nas. Evo, klizalište se otvara od 10 sati,
i pozivamo sve mališane, a i sve i one malo starije ako žele, prelepo mesto, prelepo veliki prostor i za sve vas zima je pravo vreme kada je ovaj sport aktuelan. Jovana? Mnogo hvala, hvala Tanja.